Poštovani gledalci, pratite Hroniku okruga na dlanu. Naravno i u narednih 30 minuta i danas, ovog tropskog dana, smo uz vas sa novim informacijama, novim vestima, pregledom nekih važnih događaja. Pomno pratimo sve ono što je aktualno u ovom trenutku na teritoriji Pirota, ali i teritoriji Pirotskog okruga. Između ostalog, danas govorimo o infrastrukturnim radovima sa zamenikom gradonačelnika Pirota Milošem Colićem. Smo ovog prepodneva razgovarali o jednom velikom poslu, a to je rekonstrukcija putnog pravca od Malog mosta do Visočke Ržane. Naša ekipa bila na terenu i ono što kažu je da je neophodno strpljenje da se kompletan ovaj posao završi, imajući u vidu da paralelno ide i turistička sezona. Tu su i novi podaci vezani za aktualnu epidemiološku situaciju. Povećava se broj novopotvrđenih slučajeva i na teritoriji okruga, ali i u zemlji. Pored ostalog, govorit ćemo o predstojećim festivalima. Gastroturistička manifestacija Dani Banice počinje sutra i trajeće do nedelje. Najavit ćemo i to. Ono što je važno znati da je danas Zavod za javno zdravlje potvrdio da je voda u Beloj Palanci iz javnog vodovoda ispravna za piće i pripremanje hrane. Naravno, to nije sve, još neke zanimljive teme, još neke interesantne najave, mnogo razloga da ostanete uz nas. Vesti dana na početku. Radovi na rekonstrukciji puta od Malog mosta do Visočke Ržane u punom jeku. Pirotsko leto polako ulazi u završnicu. Sportski klub Svon Dance Company organizuje četvrti Summer Dance Experience. Oduvek ljudi svojim radom grade svet. Učitelji nam pružaju znanje, doktori nam daju nadu, zidari nam domove grade. A domaćini, oni su spona između preoranih njiva i trpeze pune hrane. Uprkos suši, vetru, gromu, kiši, i tako smo svi na dobitku. Sve nas hrani naš domaćin. Dunav osiguranje poljoprivrede. Na početku Hronike govorimo o infrastrukturnim radovima. Moj kolega Borivoj Petrović ovog prepodneva sreo se sa zamenikom gradonačelnika Pirota u naselju Prčevac, gde su uveliko u toku radovi ne samo na rekonstrukciji puta, već i na zameni vodovodne mreže. Ovo je veoma značajno iz mnogo razloga, jer se, da kažem, u kontinuitetu radi putni pravac od Malog mosta do Visočke Ržane. Sve ovo, kaže Miloš Colić, biće završeno u predviđenom roku do 4. novembra, ali šta je ono što je takođe predviđeno do kraja, da kažemo, ovog projekta, saznaćete u narednim minutima. Mi smo ovde na terenu, u naselju Prčevac, ulica Visočki put, jedno od najvažnijih gradilišta trenutno u našem gradu. Vidite i bagire, ljudi rade od samog jutra. Naravno, ovo je jedna važna tačka, ali radi se čitav ovaj put i gore prema selu Rsovci od planinarskog doma, tako da ima i obustava saobraćaja. O svemu tome ćemo sa zamenikom gradonačelnika Milošem Colić. Dobro jutro i hvala što govorite za našu televiziju. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Ja sam probao da približim za one koji ne znaju, ali jedna od ključnih tačaka, znamo šta se dešavalo, da li prvo rekonstruisati ovu ulicu, pa je vodovod insistirao da se ipak prvo zamene vodovodne cevi, da ne bi ulazili u one situacije da radimo jedan posao, pa raskopavam urađeno. Kako sada stoje stvari? Tako je, pa naš uslov je bio, dakle, pre rekonstrukcije ovog puta da zamenimo staru vodovodnu mrežu i da eventualno izvedemo nekoliko novih priključaka. To smo u dogovoru sa investitorom zapravo i učinili. Ono što se sada događa od početka do kraja ove ulice, mi menjamo vodovodnu mrežu, mislim da je investicija nekih 6 miliona dinara. Kada to zamenimo, kada vratimo sve u prvobitno stanje, onda krećemo sa rekonstrukcijom ovog puta. Krajnji rok za ceo put od Malog mosta do
jel tako, kraja naše deonice, ajde da nazovemo sada da je to do Visočke Ržane, mislim da je 4. novembar, ja se nadam da ćemo tada svi zajedno biti srećni da otvorimo ovaj put. Ovo je jedan od tri prilaza Staroj planini, za nas možda i najvažniji prilaz. Želim da podsjetim da smo mi u proteklih godinu i po dana zajedno sa državom, ovde se investira 21 milion eura, međutim, pored toga imamo i 100 miliona dinara investicije, pre svega kada govorimo od planinarskog doma na gore, kao i od Rsovaca prema Visočkoj Ržani. Takođe imamo, radi se od do Pogradovskog manastira regionalni put i zaista ako uključimo tu i od Sadikovog bunara do Blata, to je jedan, kako bih vam rekao, investicioni zamah koji imamo u poslednjih godinu i po dana kakav nismo imali decenijama, kao što meštani pričaju. Ono što je nama važno jeste sada da zamolimo sve turiste, ali pre svega građane Prčevca da budu strpljivi, zato što se građevinska sezona jednostavno poklapa sa turističkom sezonom i zaista, ja sam rekao direktoru turističke organizacije Pirot, ajde čak i da kažemo i da smo žrtvovali ovu godinu, a nismo je žrtvovali, srednji, gornji, visok su i dalje puni, ljudi koriste onaj put preko Dimitrovgrada koji je takođe rekonstruisan u okviru ovog programa, tako da nadam se da ćemo na kraju godine da budemo svedoci uspostavljanja jednog najvažnijeg puta koji je važan za turizam, ali ipak želim da naglasim da ipak je važan za ljude koji žive tamo i za one koji imaju svoje kuće i parcele koje obrađuju. Ono što je važno za naselje Prčevac, što zaista želim da naglasim, jeste da ulazimo polako u projektovanje one poznate rovine koje ide od Krivine, a dole se završava u Gradišničkoj reci. Želimo da tu rovinu pokušavamo ponovo da uspostavimo, imamo nekih problema, imamo neka zauzeća, želimo da konsultujemo stručnjake. Ukoliko uspostavimo tu rovinu i ukoliko uhvatimo vodu koja se sliva od celog brda koje je ovde ispred nas, pokušat ćemo da smanjimo onaj intenzitet nanosa šuta, peska koji se dešava kada imamo veće i obilnije padavine i time da spasimo ove ljude u naselju Prčevac. Takođe, tu je plan da se par sokaka asfaltiraju kako bi sprečili tu zemlju, šut i pesak da se slivaju na dole i zaista se nadam da ćemo do kraja godine imati rešenja za ovaj potez i time život ljudi učiniti kvalitetnijim ovde. Slažem se sa vama. Bilo je mnogo priče, Tetrejs radi, Tetrejs ne radi. Čini mi se da su sada radovi onako baš intenzivirani. Stalno dobijamo obaveštenje i obustavi rada, o tom režimu rada, kada može da se prođe, kada ne može. Sami ste rekli, treba uklopiti i tu turističku i građevinsku sezonu. Jeste, treba uklopiti i turističku i građevinsku sezonu. Sa druge strane, paziti na bezbednost u saobraćaju. Obustava rada koja se dešava od 8 do 11 i od 14 do 17 sati je jednostavno nešto što moramo da sagledamo. Evo ovde, kao što vidite, Trejs je po vremenskoj dinamici projekta otvarao deonice onda kada su one bile predviđene da se otvaraju. Nadam se da će ih i zatvoriti u predviđenom roku. Međutim, moram da naglasim da mi sa njima imamo savršenu saradnju, još bolju saradnju sa Putevima Srbije i zaista ovom prilikom želim se zahvalim državi što je prepoznala važnost ove deonice i što Pirotu će zaista podariti infrastrukturu, kao što i gradonačelnik govori, bez puta nema ništa, nema turizma, nema života, prvo put pa sve ostalo. Ja se nadam zaista da će sve biti u ugovorenim rokovima i još jednom pozivam meštane i građane na solidarnost i razumevanje. Prava reč je strpljenje. Strpljenje, tako je. Naravno, kada sve to bude završeno, mnogo ćemo dobiti. Želim da vas pitam, stalno stižu pozivi, vi ste već pričali o tome, znamo, javna nabavka, Topli dol, kako se zove taj putni pravac, Temska Topli dol. Da, radi se o jednom klizištu koje je poprilično, kako bih vam rekao, kompleksno i zahtevno. Javna nabavka je završena, izvođač je uveden u posao, postoji tamo i alternativni put do Mrtvačkog mosta koji je urađen. Nije samo to klizište, to je jedno od onih,
kažem tako, najproblematičnijih za ljude i za saobraćaj. Ono se uveliko radi i takođe se nadam da će tu biti u roku ugovorenom sve sanirano. Ono što sam hteo da kažem, ostaje još par stvari, samo još par stvari od Pirota, odnosno od Malog mosta i do Visočke Ržane, nekoliko klizišta za koje sam siguran da će biti sanirana. Mi ćemo insistirati na tome kako bi i ovaj put i put prema Temskoj, znači to je drugi ulaz na Staru planinu i treći naravno ulaz prema jezeru o kome ćemo brinuti i koji će nam biti prioritet u sledećoj godini takođe za sanaciju, tako da sva tri puta budu otvorena. Evo, svedoci ste do Temske kakav je put, prvo od industrijske zone do Sopotske petlje. Sopotska petlja je otvorena pre 2-3 dana, od Sopotske petlje do Temske smo takođe sanirali put, odnosno do sela Cerova, tako da investicioni zamah koji sada trenutno imamo u proteklih godinu, dve dana, zaista ja za svoj život ne pamtim da smo imali u regionalnim putevima. Tako je, ono što je meni drago kao Piroćancu, kada dođu ljudi koji ili često dolaze ovde ili dugo nisu bili, hvale, kažu da se Pirot menja na bolje, živ smo grad, evo, tokom leta i mnogo manifestacija, građevinska sezona, nešto se dešava, to je uvek lepa poruka. Juče smo baš razgovarali o tome, Pirot se menja i Pirot zaista se menja nekom dinamikom koju ponekad i sami mi, Piroćanci, ne možemo da ispratimo. Mi moramo da prelomimo u našim glavama da je Pirot mali evropski grad. Ovo što ste rekli da je grad pun, ja sam pre neko veče izašao do grada, imali smo folklorni festival, kafići su bili puni, situacija oko korone je još uvek nejasna, brojevi ponovo rastu, ljudi su tamo počeli da radi i zarađuju od turizma i od ugostiteljstva, ali eto, svi živimo u skladu sa situacijom i svi se prilagođavamo situaciji. Ono što želim da kažem, još jedan veoma značajan za nas poduhvat jeste saniranje trga od Banke Inteze do kafića Euforije, odnosno do hotela sa one strane, sav onaj pločasti deo, kako ja volim da ga nazovem. Naši ugostitelji će do 23. morati da uklone svoje tende i nakon toga će raditi, ali u skladu i sa dinamikom radova koji se dešavaju. Tu postoje neke četiri faze i nadam se da ćemo u roku i taj trg sanirati, tako da u sledeću godinu ulazimo poprilično, kako da kažem, zadovoljni onim što se dešavalo u ovoj godini, ali sa druge strane planovi su takvi, plan kapitalnih investicija stoji na stolu, ali i dinamički planovi za svaku godinu se menjaju, tako da ono što ste vi pomenuli, kada kažete da se Pirot menja, Pirot se menja i Pirot će se tek menjati na bolje, ja se nadam, samo treba da budemo strpljivi, kao što ste rekli. Samo da podsjetimo vrednost te investicije za rekonstrukciju trga. Vrednost te investicije tačno ne mogu da vam kažem, zato što imamo izmenu u predmeru i predračunu radova. Obavestit ću vas u toku dana. Ono što je tu važno jeste da se spoje ta dva naša trga sa tim prolazima i da budemo jednostavno načisto sa tim. Imamo nekoliko rekonstruisanih parkinga, želimo da zaista nekako saobraćaj u gradu uredimo. Ako je tačna informacija da imamo 16.000 registrovanih tablica na samo pirotskih, a one bugarske i ostale, da ne brojimo one gostujuće, zaista težimo ka tome da uredimo saobraćajnu infrastrukturu u našem gradu, pre svega putem parkirališta, a sa druge strane i putem regulisanja sa parking servisom. I samo za kraj, mislim da i to treba pohvaliti, naravno uvek stižu i kritike, nije lako svima ugoditi. Juče jedna lepa vest, dodeljuju se kuće u selima, od 14, 3 su u Pirotu, znamo kako smo reagovali kada su projekti prekogranične saradnje, zaista ljudi u tim gradskim strukturama rade, pišu projekte, edukuju se, ZIP centar dobio sredstva, idemo napred i kada je razmišljanje u pitanju, u glavama se ljudi menjaju. Tako je, pa zaista, pomenuli ste te tri kuće, to je jedna od mera koje država radi za povratak ljudi na selo, međutim, Pirot je sam po sebi uveo
poseban fond za sanaciju kuće, odnosno za nepoljoprivredne aktivnosti, a za razvoj ruralnog turizma. To je takođe nešto sasvim novo što do sada nismo imali. Sa druge strane, što se tiče projekata, prekogranične saradnje projekata sa državom, eventualno sa nekim ambasadama, Pirot se nikad nije oslanjao isključivo na inicijalni budžet i zbog toga se i mi razlikujemo u razvojnoj dinamici. Zaista se nadam da će poziv u prekograničnoj saradnji u toku sledeće godine uslediti. Imamo puno projekata koje želimo da kandidujemo, moramo i mi da se dogovorimo šta će to da bude za nas prioritet, ko će šta da nosi. Sa druge strane, evo već u petak potpisujemo ugovore sa kompanijama i sa fizičkim licima vezano za stručnu praksu. Lokalni plan akcije zapošljavanja, kao što ste pomenuli, ide svojom dinamikom, do sada se ostvaruje u 100%, nadam se će tako i nastaviti. Tako da, eto, pozivam sve zapravo građane koje imaju, rekli ste da postoje kritike koje imaju ideje. Bez kritika mi bismo se samo kvarili. Kritike nas održavaju i teraju nas da budemo bolji i zaista pozivam sve da kritikuju, da daju svoje ideje, ali da se razumemo, i za kritike uvek mora da postoji, za slobode govora mora da postoji odgovornost, da svako od nas bude odgovoran za ono što kaže i da zaista svi smo mi na istom brodu i svi idemo u istom pravcu, svi smo građani Pirota i radimo samo za dobrobit Pirota i ni za što drugo. U toku su radovi na još jednom putnom pravcu ka selu Vlasi, tačnije ka Komiju, Zvonačkoj banji, naime zbog asfaltiranja puta od tunela iznad sela Vlasi do sela Komije. Saobraćaj će i sutra od 8 do 14 sati biti obustavljeno, obaveštavaju iz gradske uprave, tako je bilo i prethodnih dana. Asfaltira se deonica duga 1,5 km, alternativni putni pravci su Željuša, Banski, Doli, Poganovo i Babušnica, Zvonce, Poganovo. U nastavku hronike o epidemiji koronavirusa počinjemo podacima iz Zavoda za javno zdravlje. Povećava se broj novopotvrđenih slučajeva obolevanja i na teritoriji Pirotskog okruga. Danas 13 pozitivnih saopštavaju iz Zavoda za javno zdravlje. Sve osobe su iz Pirota. Poslato je još 13 uzoraka briseva na analizu. U COVID ambulanti se također povećao broj pregleda. Juče je obavljeno 98 pregleda, od kojih više prvih nego kontrolnih, 52 prva i 46 kontrolnih. Što se tiče opšte bolnice Pirot, trenutno nema hospitalizovanih, sumnjivih ili obolelih od koronavirusa. One koji zahtevaju hospitalizaciju zbrinjeva COVID bolnica Kruševac. U ovom trenutku jedan pacijent sa teritorije Pirotskog okruga je na bolničkom lečenju. Hitno treba ubrzati vakcinaciju, poručuju iz zavoda. I u COVID ambulantama Doma zdravlja Niš dnevno se obavi negde oko 500 pregleda, što se tiče Niša 25 do 30 pozitivnih na dnevnom nivou. Ove brojke su u stvari negde uznemirile sve one koji su se vratili nošenju maske. Morate priznati da smo se prilično opustili u protekla dva meseca, a neki su odlučni da prime i treću dozu vakcine da se dodatno zaštite. Direktor Niškog doma zdravlja Milorad Jerkan kaže da ova opcija za sada nije moguća jer Svetska zdravstvena organizacija praktično sve ovo nije odobrila. Sledi prilog kolega iz televizije Zona Plus. U Niški dom zdravlja javilo se stotinak ljudi koji žele da prime i treću dozu vakcine. Ipak, to za sada nije moguće. Veliko interesovanje postoje među onim ljudima koji su primili među prvima i prvu i drugu dozu. Međutim, trenutno Svetska zdravstvena organizacija još nije donela odluku da li će uopšte biti potrebno dati treću dozu vakcine, kao ni krizni štab Republike Srbije nije doneo takvu odluku. Pa u ovom trenutku stvarno nema mogućnosti za prijem treće doze, a da li će biti, ne znam. Ako bude, mi imamo dovoljni broj doza. Niš je trenutno na drugom mestu po broju vakcinisanih, odmah nakon Priboja. Prema podacima Doma zdravlja Niš, prvu dozu vakcine primilo je 63% Nišlija, a obe doze 60%. Zašto kažem da je toliko blizak broj?
iz razloga što je u poslednje vreme mnogo veće broj revakcine nego vakcine, što nas ne raduje, iskreno govoreći. Više smo zato da se prva vakcina prima, ali može da se desi da u sledećih mesec dana bude izjednačena i prva i druga vakcina. A neki mladi su se odlučili na vakcinu. Da bi zaštitio sve oko sebe i da bi stvorili kolektivni imunitet, da bi se izvukli iz ove korone. Trenutna situacija većinu zabrinjava. Pa zabrinjavam, ali šta da se radi? Šta je tu je? Imamo maske, vakcinu smo primili, pa sad... Ne majemo se nigde, jedino po lekari, za lekovi, kupimo namirnici, tako, sedi kući i gotovo. Pa ja od prvog dana nisam imala neku tremu, sasvim normalno sam se ponašala i ono kad je bilo izolacija, 3 meseca, ona sve, sedela sam u kući. U COVID ambulantama Doma zdravlja beleži se oko 500 pregleda dnevno, od čega je od 120 do 170 prvih pregleda. Od 25 do 30 je pozitivno na virus sa blagom kliničkom slikom. Trenutno nemamo srednju kliničku sliku i tešku kliničku sliku kao pojedini gradovi, ali ono što je najbitnije da kod nas su to populacija mladih ljudi između 20 i 35 godina, nevakcinisani, i to je još jedan dokaz da su se vratili sa godišnjeg odmora i što je po nekim podacima koje uzimamo od njih, mahom su to ljudi koji dolaze iz Crne Gore. U COVID ambulante Niškog doma zdravlja u sredu 11. avgusta na pregled je došlo 460 osoba, a njih 139 javilo se prvi put. Na virus je bilo pozitivno 30 ljudi. Danas u 15 sati na sajtu Ministarstva zdravlja objavljeni su novi podaci, novi presek broja testiranih i broja novopotvrđenih slučajeva. 983 osobe su pozitivne na COVID-19, a u posljednje 24 sata testirano je 11.413 osoba. Jedna osoba izgubila je bitku sa COVID-infekcijom, 823 osobe su trenutno u Srbiji na bolničkom lečenju, a 23 pacijenta na respiratorima. I u nastavku o zdravstvu pričali smo o ovoj temi, ali najavljujemo novi vikend kada će u opštoj bolnici Pirot biti obavljeni preventivni pregledi, tačnije reći o akciji Ministarstva zdravlja, i to u internističkom i hiruškom sektoru. Ovi pregledi organizuju se, kao što sam napomenula, po nalogu Ministarstva zdravlja, namijenjene su pre svega osobama koje nemaju zdravstvenu knjižicu ili zdravstveno osiguranje, kao i onima koji dugo nisu kontrolisali svoje zdravlje. Ova akcija nije namenjena hroničnim i onkološkim bolesnicima, odnosno onima koji imaju propisanu terapiju i zbog prirode bolesti periodično odlaze na preglede i imaju taj kontinuitet u praćenju bolesti. Sve specijalističke službe bolnice 14. i 15. avgusta radit će od 8 do 14 sati, a svi oni koji budu došli na preglede proći će kroz kliničku proceduru, bit će obavljena i neophodna dijagnostika. Danas smo dobili i informaciju da je voda u Beloj Palanci ispravna za piće i pripremu hrane. Naime, Zavod za javno zdravlje, odnosno Centar za higijenu i humanu ekologiju Zavoda za javno zdravlje, posle svih mikrobioloških i fizičko-hemijskih ispitivanja, potvrdio je da je voda iz javnog vodovoda u Beloj Palanci higijenski ispravna, znači može da se od danas koristi za piće i pripremanje hrane. Kukuruz na oranicama u pirotskom kraju ulazi u fazu voštanog zrenja, kako ističu stručnjaci, ovaj pravi trenutak za pripremanje silaže. Na pirotskim oranicama kukuruz je u fazi voštanog zrenja, za koji dan stočari će početi pripremu silaže za zimu. Da ne bi bilo pojave buđi, treba ispoštovati nekoliko principa. Prvi je izabrati pravi trenutak za ubiranje kukuruza. I ako pričamo po literaturi, da kažem po teoriji, to je faza mlečno-voštane ili početak voštane zrelosti. E sad, to njima takav podatak i takva konstatacija ništa ne znači. U praksi, otprilike, to je kada pokušaju da noktom naprave trag u zrnu kukuruza, da konzistencija, čvrstina zrna bude takva da noktom može da se ostavi trag, ali jednostavno da nema mleka u zrnu. Drugi način da provere, da li je, u praksi da provere, da li je kukuruz za siliranje ili ne, jeste da polome klip po sredini. Kada zrno kukuruza počinje da sazreva, kada prelazi u fazu voštane zrelosti, kada počne da menja boju, da menja čvrstinu
i boju i čvrstinu menja od spolja prema unutra. Taj deo koji odvaja, onaj deo koji je već dobio na čvrstini na boji i onaj deo koji je još beo, još ima neki sadržaj, da kažemo, mleka u tom zrnu, mi zovemo bela linija. Ta bela linija treba da bude otprilike negde na sredini zrna ili čak na dve trećine gledano od spolja prema oklasku, prema kočanke. Sve ispod toga nije za siliranje. Nije dobro ni da se zakasni sa ubiranjem kukuruza jer stabljike koje su presušene otežavaju proces pripreme silaže. Druga krajnost, da se sačeka da više sazri od toga, vodi u drugi problem. Masa je suva, veliki je sadržaj, povećava se sadržaj suve materije i takva masa se vrlo teško sabije u objektu, dugo se zadržava vazduh i upravo to može da bude uzrok da se pojave kasnije buđave partije, da se pojave plesni. Jer silažu konzervišu bakterije mlečne kiseline, šećer koji se nalazi u kukuruzu pretvaraju u mlečnu kiselinu i ona konzerviše silažu. Ali bakterije mlečne kiseline rade u sredini bez kiseonika. I suština je, zato se i gleda da se što pre ta masa rasporedi i sabi u objektu. Drugi deo, drugi moment u stvari na koji treba obratiti pažnju jeste seckanje te mase. I opet, kažem, ne po literaturi, nego jednostavno i praksa pokazala da oko 70% mase mora da bude sečeno na 1 cm dužine. Treći detalj na koji treba obratiti pažnju je gaženje i sabijanje mase za silažu u trapovima. Ono što oni u stvari preskoče kod sabijanja, da se nekad kada unajme kombajnera desi, da normalno unajme kombajner, on žuri da odradi svoj deo posla pa ide na drugu parcelu, njemu se plaća. Zato oni žure i dešava se nekada dve, tri prikolice dođu recimo na trap za siliranje, pa se to odjedan put iskipuje tamo u trapu, to se ne može da sabije, više nema. Zato mora da vode računa, ne sme veći sloj od 20 cm da bude na trapu, u jednom, to se rasplanira, dobro sabije, onda ide sledeća prikolica. Što god se masa više sabije, ta operacija više puta ponovi, silaža će biti bolja. Stručnici upozoravaju da se kompletna procedura ispoštuje do tančina, jer ako se kasnije pojavi buđ, leka nema i takva silaža nije za stočnu ishranu. Ono što već sledi od sutra jeste početak 15. jubilarnih dana Banice ili može se reći gastroturističke manifestacije po kojoj je Bela Palanka itekako poznata i ove godine u organizaciji turističke organizacije Bele Palanke pod pokroviteljstvom opštine, Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, Ministarstva turizma, trgovine i telekomunikacija Dani Banice. Ono po čemu se razlikuje ova manifestacija od svih prethodnih je što je ograničen broj učesnika. Smanjen je na 140, naravno uz puno poštovanje svih protivepidemioloških mera. Svi koji su želeli da se prijave za učešće morali su da donesu na uvid potvrdu o vakcinaciji, potvrdu o preležanoj bolesti ili da imaju negativan rezultat brzog antigenog testa. Paralelno sa danima Banice održava se i sajam starih i umetničkih zanata. Naravno, na danima Banice i Vrtkin vrt, naravno, to je prilika u stvari da se svi proizvođači vrtke, autohtone vrste paprike koja se uzgaja u Beloj Palanci predstave. Manifestacija obiluje propratnim događajima koji su namenjeni deci. O najboljoj Banici odlučivaće u 4 kategorije petočlani stručni žiri. To su 3 predstavnika Kuvarske federacije Srbije, gastronomska zvezda iz Bugarske Ivan Zvezdevi, višestruki pobednik ove manifestacije Stefan Veljković iz Bele Palanke. U večernjim satima, u 3 večeri, 3 interesantna koncerta, već sutra Amadeus Band, Dženna Lončarević nastupa u subotu, a Dejan Petrović i Back Band u nedelju kada se i manifestacija završava. A narednog vikenda, onog tamo vikenda, 20. do 22. augusta, jedna lepa manifestacija, jedan lep festival na Staroj planini, drugi festival slobodnih reka i planina u Toplom dolu. Tokom trajanja festivala nekoliko interesantnih i programa i manifestacija. Biće tu priređena izložba Život staroplaninskog čoveka. U filmskom delu programa biće prikazan i film o toplodolskim vodopadima u produkciji Naše kuće. Treba napomenuti da prve večeri gostuje akademik Ljubodrag Dimić, prorektor Beogradskog univerziteta Ratko Ristić, reditelj Goran Marković, moderator će biti Velja Pavlović, a već drugog dana festivala dodeljuju se nagrade učesnicima na konkursu za najbolji video rad i fotografije sa temom Stara planina.
Ukoliko ste ljubitelji pirotskog leta i pomno pratite, možete očekivati još nekoliko zanimljivih programa do kraja ove manifestacije koja se završava na samom kraju avgusta, 31. avgusta. Tradicionalna manifestacija je počela 25. juna koncertom Amateri svome gradu. Od tada su organizovani i brojni koncerti i programi za decu. A šta je ono što nas u stvari očekuje u narednih 20 dana? Nekoliko folklornih koncerata održano je od početka leta u Pirotu u organizaciji Doma kulture. Za vikend je zakazan koncert ansambla narodnih igara i pesama Kosova i Metohije Venac, a za septembar još jedan. Početkom jula smo imali koncert svih naših ansambala, folklornih ansambala, pa smo imali Međunarodni folklorni festival pre par dana. Sad u subotu od 20 sati ansambal Venac, to je nacionalni ansambal, iz Prištine i Gračanice dolaze. Posle toga 17. septembra imamo nacionalni ansambal Kolo, tako da će ljubitelji folklora zaista imati prilike da ovog leta uživaju u folkloru. Posle jednogodišnje pauze, Dom kulture Pirot organizovao je minulog vikenda Međunarodni folklorni festival. Iako je bilo manje učesnika iz inostranstva, Piroćanci su tokom dve večeri imali priliku da pogledaju kvalitetne koncerte tradicionalnih igara. Preko 200 izvođača na sceni, što je zaista lepa cifra, pogotovo u ovoj situaciji kada nismo znali kako da sve to organizujemo. Imali smo dva inostrana ansambla iz Bugarske i Makedonije. Hvala im što su došli, što su smogli snage da nađu i sredstva i mogućnost da dođu. Imali smo pet naših ansambala iz Srbije i naravno ansambal Doma kulture i zaista možemo da budemo zadovoljni kako su obe večeri protekle. Pirotsko kulturno leto završava se 14. avgusta, do kada se na trgu održava letnji sajam knjiga. Danas je poslednja besplatna bioskopska projekcija u okviru Pirotskog leta, a 14. se završava letni mini sajam knjiga i to je ono što, na način na koji završavamo Pirotsko leto, sa knjigama mislim da je i najbolje da se završi Pirotsko leto, a tokom Pirotskog leta mi smo imali zaista dosta programa što se Doma kulture tiče, počeo od toga Amateri svome gradu, imali smo dosta dečijih predstava, imali smo koncerte. Dom kulture Pirot i ove godine učestvuje u organizaciji obeležavanja slave grada 28. avgusta. Miško Ćirić, direktor Doma kulture Pirot, kaže da su u toku dogovori o načinu obeležavanja praznika i da se nada da će to biti onako kako je bilo i prethodnih godina. Ansambl narodnih igara i pesama Kosova i Metohije Venac nastupit će u Pirotu. U subotu koncert će biti održan na trgu Pirotskih oslobodilaca ispred Doma kulture. Počinje u 20 sati. Organizator je Dom kulture Pirot. Još jedna interesantna i lepa manifestacija za nekih 15-20 minuta u parku na Kaleu, tačnije na platovu arheološke postavke. Udruženje za ekologiju GEA organizuje ove godine glasanje za zaštitnika životne sredine. U stvari glasanje je prošlo. Večeras prikaz jedne interesantne izložbe fotografije volontera koja prikazuje građanski nemar prema životnoj sredini. Program počinje u 19 sati, tada će biti dodeljena glavna nagrada i bit će proglašen zaštitnik životne sredine za ovu godinu. Cilj projekta je unapređenje zaštite životne sredine, podizanje svesti građana o ovoj temi i promovisanje zaštitnika životne sredine. Projekat realizuje GEA po treći put uz podršku Gradske uprave Pirot, Muzeja Ponišavlja, a pokrovitelj manifestacije je Televizija Pirot. Naravno, to nije sve što smo pripremili u ovom izdanju Hronike. Najavljujemo još jednu interesantnu manifestaciju, može se reći, ima veze i sa sportom, ima veze i sa plesom i sa kulturom, negdje to je takva neka kombinacija. Naime, sportski klub Swan Dance Company organizuje četvrti Summer Dance Experience, može se reći i festival, od 16. do 20. avgusta. Pored škole plesa, ove godine organizuju se i programi koji su usmereni na pravilan psihološki razvoj dece. Prve plesne korake učit će naredne nedelje učesnici manifestacije Summer Dance Experience. Prijavljeno je 15 polaznika. Za razliku od prethodnih godina, pored plesa, deca će imati priliku da nauče i neke nove veštine i da usvoje znanja iz različitih oblasti.
Prethodnih godina je zapravo bio samo ples, različite vrste plesova, kao što su disco dance, hip hop, modern balet, jazz balet, a ove godine smo u saradnji sa ženama Juga i holističkim centrom Inspirit došli na ideju da napravimo jednu radionicu za decu gde će deca pored plesa moći da uče i različite stvari uz pomoć kojih se razvijaju samopouzdanje, svest o emocijama, tako da je zapravo nama bila ideja da deca kroz ples i kroz pokret nauče i ostale, da kažem, ajde, elemente ili discipline koje su zahtevne na sceni. Tokom 5 dana trajanja programa predviđena su predavanja koreografa, plesnih instruktora, glumaca, pedagoga, psihologa i drugih stručnjaka. 7 predavača imamo, dolaze nam iz Niša Lora Kostić i njena sestra Teodora, one su višestruki državni prvaci u disco dance-u, tako da će držati radionice za disco dance. Dolazi nam Vanja Žikić, ona je telesni psihoterapeut i ona će raditi sa njima savremeni ples. Dolaze nam iz Beograda Kristina Simonović sa jednom predavačicom koja će raditi hip hop i imamo iz Pirota Dušicu koja radi jogu sa decom, a ja ću raditi sa decom NLP. Glavni krivac za sve ovo jeste Danica Mitić, naša poznata glumica u Narodnom pozorištu. Za radionice koje će 21. avgusta držati Vanja Žikić, telesni psihoterapeut, mogu da se prijave i odrasli. Četvrti Summer Dance Experience održava se od 16. do 20. avgusta u prostorijama kluba Swan Dance Company u Hali K od 8 do 12 sati. I za sam kraj hronike još dve sportske informacije. U treningu utakmici Novi Zonoš Zvezda iz Blata igrala je u Nišu, nerešeno 2-2 sa ekipom Deliski Vis. Što se tiče jedinstva, on je u Pirotu pobedio Mladince Radničkog sa 3-2. Zvezda jedinstvo će u nedelju odmeriti snage u Pirotu, susret počinje u 17.30. U istom terminu Tanas Korajić gostuje u Babušnici gde se sastaje sa Lužnicom. To će biti i posljednja provera za pirotski sezonaše pred novu sezonu, a prvenstvo zone istog počinje 21. avgusta. A teniski klub Pirot organizuje besplatnu školu tenisa za sve uzraste. Svi zainteresovani mogu da se jave Momčilu Mitiću svakog radnog dana od 15 do 20 sati na teniskim terenima. Trenizi su ponedeljkom, sredom i petkom od 18 do 20 časova. I ovom informacijom završavamo današnje izdanje Hronike okruga na dlanu. Naravno, ostanite i dalje uz nas, već sutra vas očekuje druga ekipa u jutarnjim satima, naravno, a mi se vidimo u istom terminu od 18.30. Prijatno!